Da li to, ja tako mislim, ali imam utisak kako vreme prolazi, da sve sigurniji, sve zreliji, da te lopta sluša, da postiš, ajde, tu i Risto pravi vođa ekipe. Pa drago mi je da to čujem, na meni je da se trudim da dajem svoj maksimum, kako godine prolaze, naravno iskustvo dolazi, tako da je to sve na neki način normalno. Malo pre smo sa Božom konstatovali, lopta ide odlično, evo sad ste davali golove, međutim, sticao se utisak da vam fali završnicu. Dobro, to je ide sve... Ide još rano. Pripremni period je, kao što znamo, teške su nam noge, glava, razmišljanje, sve to ima svoje, tako da sve će to doći kad krene prvenstvo. Važno je da igramo dobro, da se trudimo, da dobro trčimo, sve ostalo će doći. Lopta ide dobro, ide tečno, tako je. Samo još da naravno kronišete to završnicom. Pojačanja ovim momci što su došli? Ja im želim svu sreću, na njima je da rade, da se dokazuju i sigurno će doći šanse. Dobri su. Milutinovića znamo, Kostića, tako je, tako je. Međutim, i ovi momci, ova dvojica napred, odlično deluju, slažete se dobro. Jeste, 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 super, super, stvarno, zadovoljan sam. Se nadamo najbolje. Naravno, ha? Naravno. Ajde, srećno. Hvala.